Radiša, želeo bi da pozdraviš Zaharija Trnavčevića. To bi mnogo, jer on mi poklonio traktor, izorao sam 5 hektara i sve, došao kod mene snimao. On bi, kad bi mogao samo da kažete vi ovako, naš ukućin, kako vi mislite, ukućin Radiša pozdravlja vas, ne znam kako, ili ističe sutra, ili ne morate, samo pozdravlja vas. Vi mislim kako hoćete. I nešto, Veliki Brat, ja hoću da snimam porno filmovi. Sad ne sluša niko. Onaj, da mi date adresu, obavezno kad će spaditi sljedeći put ili kad bude. Sad ne znam, on je, vi znate bolje. Onaj iz Bradice što snima kameru, zadnje što je bio. On valjda snima se, on je rekao, Radiša, ali možda da snimaš porno filmovi? Ako hoću radosno, kad to se plaća mnogo. Mora mi dati od njega broj telefona ili adresu i što mu. Rekao, ja ću pola za mene, pola isto. Ide za humanost. Kod vas ovaj što radi ovaj. Radiša, Veliki Brat, ne razumeo. Eto mi bolje ću snimam za pare i da dam pola za ovi koji su u kolicama. Trećina za mene dosta je puna kap. A resto za... I ću snimam 3-4 ženske. Znam ja šta ide, kako ide to. A moji ako neće gledaju, nek promene program. Ili ako idemo novine, ne mora kupe, neka kupe sporte, neka kupe drugo, ako neće da ovo.